Ljudima je najčešće nelagodno kada lažu, tada pokazuju podsvesne i svesne signale da smišljaju priču. Ako želite da prepoznate i uhvatite nekoga u laži, obratite pažnju na fizičke, zvučne i emotivne znake dok pričate sa tom osobom. Tvrdi se da ljudi koji govore istinu daju kratke i jasne odgovore, a čovek koji laže primenjuje strategiju opširnosti i navodi veliki broj nepotrebnih detalja, preuveličava i preskače bitne informacije. Kako Zrenjaninci prepoznaju osobe koje ne govore istinu, saznaćete iz ankete koja sledi. Nekad sam znao da prepoznam, ali sad malo teže ide. Zašto? Svi lažu. Svi lažu na neki način. I kako izgleda osoba? Pa ne znam, kažem, sad u ovim momentima, ovim trenucima ne znam. Mislim, ne znam, nego teško prepoznati ko laže, jer svi lažu. Pa ako pocrveni i ako ne sme da me gleda u oči kad priča sa mnom, jel tako? Jeste imali susrete sa nekim ko vas laže? Pa... Da sa takvim znacima dao sad, da li baš laže, ne znam, ako to baš stvarno tako otkriva. A da li ste vi nekad otkrili? Nekoga ko me laže. Pa možda i jesam, ali nisam htjela to da dam do znanja. A zašto? Pa eto, šta je znam. Mislim da su nekad... Valjda iz neke pristojnosti, ne. A kako onda se suočavate sa takvim osobama? Pa ne znam, možda ih izbegavam ili tako nešto. Pa kako, po očima, po pogledu. Je li vas nekad neko lagao? Više puta. I kako ste reagovali? Pa kad kako, da li su bile sitne laži ili krupne laži. Sitne laži se opraštu, a krupne se ne zaboravlju. Pa po svemu, i po liku, i po načinu ophođenja. I... Je li vas nekad neko lagao? I opkrali, ne samo da su lagali. Eto. I kako ste reagovali kad vas neko slaže, kako reagujete? Okrenem se i ode. Pa obično, da li gleda u oči ili traže nešto ili tako. Da li je vas nekad neko lagao? Kao i sve. Na osnovu govora i mimike. Da li je vas nekad neko lagao? O, kako da ne. I kako ste reagovali? Pa prećutim. I u sebi se nasmeši. Zašto mu je to trebalo, recimo, da laže? U tom smislu nekom, ali prepoznam, ali prosto to je ljudski, pa čovjek to toleriše, mislim. Ali smatram da je ipak malo bezobrazno da lažeš nepotrebno, kad nepotrebno slaže. Ima neke nužne laži kad morate da lažete. Sitne laže. To su sitna pomeranja, koje su, mislim, prisutna kod svih ljudi. Nema šanse da neko nikad nije nešto slagao u životu. Mislim, to je totalna glupost ili laže. On sam da nije. Ako neko nešto krupno slaže, kako onda reaguje? E, to je već ozbiljnija stvar. Mislim, sitne stvari se tolerišu, ali krupne ne. Smatra se da postoje tri motiva za laganje. Uteha kada vam sagovornik pruža prazna obećanja, pohlepa ako neko želi da izvuče korist i obeća protiv uslugu ili u slučaju da neko želi da vas se reši jer je svestan da vam ne može ispuniti traženo, ali to ne želi reći otvoreno. Zato je dobro znati neke od znakova koji mogu biti pokazatelji neistinitosti kao što su oklevanje u govoru, predugo ili prekratko gledanje u oči, lažan osmeh, vrpoljenje ili neprirodni položaj tela. Međutim, ukoliko sagovornik veruje u ono što govori, pa makar to bila i laž, vrlo je teško razotkriti ga. Ali ako se radi o patološkom lažovu ili odličnom glumcu, neki znakovi laganja se najverovatnije mogu primetiti.